Iznenadni sukob iznenadio mnoge. Marija Kulić nedavno napustila zadrugu 6 kako bi otišlo posetu lekaru, a onda je trebalo da se vrati u reality. Međutim, ako je sudeći po njenoj najnovijoj objavi na Instagramu, do toga neće doći. Marija iznenada optužila produkciju reality u kojem je boravila godinama sa svojim čerkom Miljanom i unukom Željkom, da navodno neće da vrate lične stvari detetu, kao i to da je rečeno da se u reality ne vraća. Marijinu objavu prenosimo u celosti. Dragi narode, naravno da nije lepo pričati lošu kuću u kojoj si boravio, ali kako reći nešto lepo kada gospoda sa televiziji Pink neće da vrate Željku igračke, deću garderobu, obući bicikl. Dede plače zbog svojih igračaka, a sa nekim od njih i spava. Humani ljudi neće da vrate detetu ono što je njegovo, a dede ceo dan plače zbog baš tih njegovih igračaka. Dovezli su me na kontrolu, ja Željka povedem sa sobom i napišu mi poruku da nema potrebe da se vraćam. Ja rekoh, odlično, stvari kažu da neće da vrate. To su ti što ih svi pljuju, ali verujte s razlogom. Molim i apelujem na sve, a naročito na roditelje, da ni slučajno ne dopuste svoje deci da odu u onaj logor. Nikom nije donalo dobro. Iživljavanje i zloupotreba posebno psihičkih nestabilnih osoba. Ako ne ugasa ovaj monstruozni projekat, ne varajte se da tamo odete na 3 dana. Završit ćemo preko suda vraćanje ličnih stvari i nemilosrdno za mnogo toga prekršeno u golnom logoru, a dede će plakati do tada zbog svojih igračkica. Vrlo humano, napisala je Marija Kulić.